Broj znate, 3612111. Pitali ste nas u vezi sa radovima u Kneza Sime Markovića i zato ćemo mi uživo već za neki minut biti tamo. Ne znamo koji je rok za završetak, ali sudeći po onome, nismo dobili saopštenje, ali sudeći po onome što se na terenu vidi, bit će to brzo gotovo. Sa dela koji je bio skretanje ka Savskoj ulici, ka Beton hali, sada su ekipe prešle na asfaltiranje onog dela koji je ka Sabornoj crkvi i nadam se da ide sve po planu. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. I srećan vam rad. Hvala mnogo. Htela sam da pitam kada će jednom pošte da počnu da stavljaju na sve koverte koje prime, bez obzira od ustanova ili od privatnih lica, da stavljaju pečat na koverat kada su to primili. Kako mislite kada su primili? Kada su poslale? Jeste. Kada su primili od tog nekoga ko šalje? Čekajte. Ajmo ponovo iz početka. Dakle, kada je ta pošiljka predata u pošti? To hoćete da kažete. E pa to je to. Pa zar nije to, zar to ne postoji već? Ne. Na svakom pismu koje dobijemo, na svakoj koverti, nema pečata pošte? Ne, nema. Evo, na primjer, za prošli mjesec primila sam račun za vodu i došao je 21. marta, u stvari februara. A kada sam otvorila koverat, pisalo je unutra da do 20. treba da se uplati da bi imali 5% smanjenja zbog redovne uplate. Ja nisam sigurna da sva preduzeća gradska preko pošte dostavljaju račune. Mi možemo da pitamo pošte da li su oni zaduženi za distribuciju svih računa komunalnih preduzeća, ali ako se dobro sećam, poslednji put kad smo proveravali, imali su i komunalci neke svoje sisteme podele. Pa ćemo da pitamo. Sada ću vam ja reći, ja sam tog momenta kada sam primila zvala i vodovod koji mi je rekao da je 30. prvog poslati računi svi. Dobro. Kada sam, i rekli su mi, vidite sa vašom poštom. Kada sam pozvala poštu koja je ovde na Altini, šefovica mi je rekla da su u tri navrata dobijali račune i da nemaju dovoljno osoblja i da je tako kako je, da ona ništa ne može. Vi ostadoste bez popusta. I ja ostadoh, ne samo ja, verovatno svi, ali ima mnogo mojih prijatelja, komšija koji žive ovde, isto tako dobijaju. Ja sam pitala šefovicu, nekada je svakoga dana išao poštar. Da. A sada ide možda jednom nedeljno i to su veoma neodgovorni, pošto ja živim u kući. A moji prijatelji koji žive u stanovima kažu samo dođu i stave na onaj odozgo sve zajedno za tu zgradu i odu. I onda ako nekome padne... Pošta je kao i mnoge državne firme i ustanove u velikom problemu što se tiče radnika. Nažalost, sve nas je manje i sve manje hoćemo da radimo za novac koji se nudi, te poslove koji podrazumevaju veliki fizički napor, a posao poštara jeste jedan od najtežih, fizički najtežih. Pa vas molim samo da imamo razumevanje za njih. Ja ću tražiti ponovo objašnjenje od pošte, ali svaki prethodni put kada smo pitali, to je bilo. Nema dovoljno ljudi. Konkurs za zapošljavanje u poštama je praktično non-stop otvoren. Je li vam se poštar menja ili je uvek jedan isti? Pravo da vam kažem, redko ga kad vidim, do pre neku godinu bilo je da uvek dobijemo do 10. u mesecu. Znam o čemu pričate, a znamo i koji je uzrok, nažalost. Jako neredovno, ali da vam kažem, ja sam nekada pre nekoliko godina pismo direktoru svih pošta i on mi je odgovorio da to ide elektronski. Ali ja nemam ništa, mi kao građani nemamo ništa od toga što je to elektronski kad je to kod njih.
Sve razumem, pitaćemo ponovo pošte kakva je situacija, posebno kakva je situacija kod vas na Altini, pošto ste se vi javili, ali rekoh već u celoj Srbiji je potpuno drugačije sada, ovih godina, nego što je bilo ranije, iako su pošte jedan od, da kažemo, državnih sistema koji garantuju da neki kraj funkcioniše, nažalost, posebno po selima, ogroman problem, nedostatak poštara. Hvala vam puno i svako dobro vam želimo. Javio nam se Dušan, on živi u ulici Vasilija Rankovića. Kaže da se između brojeva 5 i 9 nalazi park i iz njega je odneta jedna ljuljaška i jedna klackalica. A u produžetku na 20 metara je jedno blatište i pita gledalac da li to može da se betonira. Zelenilo odgovara da su zahtev za popravku rekvizita na lokaciji koju navodimo prosledili njihovim službama koje se bave radovima te vrste i tvrde da betoniranje zelene javne površine nije moguće. Dakle, betoniranja sigurno neće biti, posebno u vreme kada se borimo za svaki, da kažemo, grumen zemlje i prirode u ovom gradu, neće biti betoniranja. Sad, da li može nešto da se drugo zasadi, nadam se da će i to ekipe zelenila da vide na terenu. Hvala Dušane što ste nam ovo prijavili. Dobro jutro. Dobro jutro, Sanja. Kako ste? Evo, malo tužno. Zašto? Pa sad ću da vam kažem. Imam jedan predlog, ako neko čuje. Radi se o đubretu na prilazima Beogradu. Konkretno od Žarkova do groblja Orlovača. Ja ne znam nikoga ko je platio kaznu za izručen kamion đubreta kraj puta. Pa predlažem da se hitno donese neki akt, da se uvedu kazne. Najmanja da bude 50.000. Da se organizuju đaci, studenti, penzioneri koji se rado odazivaju na mitinge, da očistimo đubre. Ja ne znam više šta se ovo radi. Sad će trava ponovo da poraste, tako svake godine sakrije to đubre. A verujte, najgori smo u Evropi. Juče slušam da reka Raška bukvalno zatrpana đubretom. Jesmo. Užas. Pa ja ne znam zašto se ne... Pa ja bi kazne uvela ma 100.000, 200.000. Ja mislim da čak kazne i postoje, ali ne mogu da shvatim da u gradu kao što je Beograd ne može da se postavi, eto tu, gde je na deponiji niklo i nehigijensko nasilje. Ma katastrofa. Da se postavi jedna kamera na stub i da ona hvata u stvari ceo taj potez i da se vide tablice svakog kamiona koji doveze ili kombija koji tu doveze otpad. To ljudi ladno izručuju kamione. Pre neki dan sam videla za Banjicu gore. Ceo kamion đakova istres kraj puta. U po bela dana. I da niko nije reagovao. Ne mogu da verujem da niko ne vidi, da niko ne prijavi. Ma svi vidimo, svi vidimo. I tek ponekad neko od nas prijavi. Drugi put kad budete videli, molimo vas, prijavite, pozovite makar policiju, zabeležite broj tablica, to je anonimna prijava, niko neće znati da ste to vi. A možda pokrenete, da kažemo, neki lanac promena. Užasna situacija sa deponijama na prilazu u Beogradu. Pa mi smo ranije, dok smo bili mladi, mi smo čistili školsko dvorište. Sad ne može da se uđe od pikavaca i u gimnazijska dvorišta. Pa ne, ali sad ajde da budemo realni. Da li možete da zamislite ove današnje roditelje koji u većini idu i maltretiraju i zlostavljaju učitelje ako njihova deca dobiju četvorku? Pa da li vi možete da zamislite da oni dozvole da njihova deca idu i da skupljaju smeće koje neko drugi bacio? Pa to bi teoretisalo, to bi raspravljalo, neće moje dete da skuplja nešto što je neko drugi bacio. Ja imam 75 godina. Moja deca su čistili školsko dvorište. Pa ja sam čistila, pa imali smo radne subote. Imali smo radne subote samo za to skupljanje starog papira, pa se podelimo u grupe, pa idemo po zgradama, pa smo skupljali, imali smo one alatke sa ekserom na vrhu, pa smo skupljali papiriće, pa smo rukama skupljali i čistili. Pa to se podrazumevalo, to je bila normalna stvar. Nekoliko puta godišnje. Ja svaki dan kad idem da bacim đubre, ja kupim unučiće, flašice, kese, katastrofa. Ja mislim da to današnji roditelji uglavnom ne bi podržali. Ja bih, verovatno i vi biste, ali većina ne bi. Samo da se setim, hajde neka mi neko iz ekipe kaže koliko smo imali tih radnih subota, tih prolećnih akcija čišćenja. Imali smo sigurno u jesen i u proleće. Ako se neko seća koliko ih je bilo, ja mislim da smo imali otprilike 4 godišnje ovde u Beogradu, tih akcija čišćenja, a mnogo više tih akcija skupljenja starog papira. Ko se seća, nek mi javi. Ako se neko od vas seti kako je to funkcionisalo, poklonit ćemo mu jednu knjigu. Dobro, kom ste vidjeli u gradu? Jeste vi baš tu, u Žarkovu? Ono je upropašteno. To je bilo jedno lepo naselje, sad je ugrađeno. Nisam čula, koje naselje? Šta ste rekli? Petlovo Brdo. Petlovo, jeste, i dalje je lepo. Pa upropašteno. Seko ljudi, drvo.
grade na sve strane. Katastrofa. Hvala vam mnogo što ste nam se javili i ostajemo u kontaktu da bismo naravno pokušali da stvari učinimo boljim nego što trenutno jesu, a što se deponija tiče, katastrofa je potpuna. Super što sam primetila da je inače kod mene na satu 15 do 2, ko zna kad je sad stao. Svi smo sad na elektronici pa ćemo valjda se vratiti i ovom analognom sistemu vrednosti, a ne samo brojki. Gledalac navodi da, se u ulici Vojvode Stepe broj 133 pravi divlja deponija u dvorištu zgrade, kaže da je parking potpuno uništen, a dvorište koje se nalazi ne do ulice, već sa druge strane je ograđeno trskom i puno smeća. Slobodane. Slobodanka u stvari, izvinite. Opština Voždovac je izašla na teren i izvršila inspekcijski nadzor po vašoj prijavi. I konstatovano je da to neuredno dvorište je u stvari neka vrsta, da kažemo, placa za odlaganje drva. Građanka koja to odlaže bez da je do sad kažnjena, je Dunja Đudović, a dvorište je zajedničko. Vlasnica nije zatečena, dakle utvrđeno je ko to radi, ali ona nije ni zatečena pa ni kažnjena, pa evo možda ova javna prozivka urodi nekim plodom da ona skloni ta drva iz zajedničkog dvorišta, a vi je slobodno ponovo prijavite i inspekcija će opet izaći na teren. Dobro jutro. Dobro jutro vam želim iz Sunčanog Boleća. Bojan Marković, dva pitanja vam da postavim. Znala sam da treća nije sreća, slušam vas. Jedno pitanje, interesuje mi ispiranje cevi u Boleću. Svaki 4 do 5 meseci se ispira cevi, to je od 7 ujutru do 7 uveče, onda kad stigne voda, to je da li će da stigne, neće stigne, jak pritisak, da li može neko da nam objasni zbog čega toliko ispiranje cevi u Boleću. Dobro. A drugo pitanje je što tiče Smederevskog puta od Boleća do Mokrog Luga. To su udarne rupe, to je katastrofa. Da li ima neko to da pogleda, da snimi, da to vidi? Ne da ima da pogleda, nego ima ko je plaćen da taj put održava. Sad ćemo mi da utvrdimo ko je to. Mislim da su to putevi Srbije, ali nemojte me držati za reč. Još jednom ponovite mi, dakle, deo Boleć. Od Boleća do Mokrog Luga gore i nadalje. E onda možda nisu putevi Srbije, onda je možda naš gradski. Toliko od Bolećana i hvala vam puno. Hvala vam puno. U Boleću je jedno od lepših naselja u tom Dunavskom pojasu u Beogradu koje, nažalost, muku muči sa infrastrukturom. Šumice, gledateljka se juče poželila da nema klupa u parku, da su polomljene drvene nadstrešnice, da stepenice nisu u dobrom stanju, prijavila je da su ukradene neke od klupa, pa pita da li mogu da budu ponovo postavljene. Mirjana Zelenilo odgovara da je izvršena rekonstrukcija 2020. godine i to su obnovljene staze, igrališta, fitness teretana, park za pse i kompletni mobilijer. 52 klupe su ugrađene, neke sa naslonom, neke bez naslona, 7 rustik garnitura koje se zovu koštunići, rustik garniture za sedenje, 2 klupe sa naslonom, 13 stolova garniture Karađorđe sa šah tablom, 2 klupe sa naslonom i 4 stola. I postavljanje dodatnih klupa nije u planu. Dakle, sve je to u Šumicama postavljeno i kažu da je sve na broju, osim što je trenutno oštećen krov jedne nadstrešnice koji je u planu da bude popravljen narednih dana u skladu sa dinamikom radova Zelenila Beograd. Ništa novo se neće raditi, samo će se postojeće održavati. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Izvolite. Ljuba ovde. Izvolite. Htjela sam, Sanja, samo da vam se zahvalim da ste mnogo ljubazni bili. Prošle nedelje sam zvala u vezi stana. Izbjeglica ste, ili tako, koja ništa nije dobila od države, a vaše imanje? Da, upravo Linta je bio s vama. Šta ste rekli? Upravo je Linta bio s vama. Jeste, da. I slušala sam sad vaš razgovor i koliko ste vi puta postavili. Šta ćemo sa tom ženom? On je prelazio na nešto drugo. Možda nema odgovor. I opet tako ste vi, a šta sa ovom ženom, on je opet nešto drugo. Možda on nema odgovor. Možda biste vi, Ljubo, morali da odete do komesarijata za izbjeglice na Novom Beogradu. Zaslušajte, zvali su me juče, zvala sam ja njih juče i dobila sam Petra. Šta ste dobili? Dobila sam lično Petra. Aha, ne znam ko je to, nema veze i... On je glavni za Petra izbjeglice. Dobro, i šta je rekao? I on je meni rekao da nema šanse.
da ima turista i nekoliko stanova, to je sve rasprodato. Ja kažem, svi ove što se dele po selima, šta od toga, kaže, to morate vidjeti s opštinom, to svako mora tražiti sam da. Po selima, do 1.700.000 dinara oni plaćaju i onda morate prijaviti i onda ako na listi prođete ili ne, ali sumnjam čisto da ćete proći, smatram da nećete. A što ga, na osnovu čega on to smatra? A sad ne znam, zato vas i zovem Sanja, mnogo ste mi dragi, mnogo ste ljubazni po svem, svakom pitanju. Interesuje me po čemu smo mi razmjereni. Kako to da su neki profitirali od izbjeglišta, a da su neki ostali potpuno nezbrinuti kao vi? To mi nije jasno. Nije ni meni jasno, ali bit ćemo uporni, da. Ljubo. Hajde ovako da probamo i da se raspitamo da nam komisarijat za izbjeglice objasni koje to opštine trenutno imaju akcije za kupovinu kuća. Da oni to kažu, ne da vi sami, pa u Srbiji ima, ja mislim, 250 opština, pa šta oni očekuju da ćete vidjeti listate 250 sajtova opština? Sanja, pa ja ni ne poznam selo. Ne ide to tako. Tražit ćemo mi zvaničan odgovor od komisarijata gde još postoje te akcije. Ljubo, gledajte nas onda sutra ili u petak najdalje da vidimo. Svakom vam dobro želim i da sačuvate te vaše debele nerve za sve buduće borbe koje vam očigledno predstoje. Javila nam se Mirjana. Pre Mirjane, idemo sada da vam pokažemo ono što ste najviše pitali, koliko će da se asfaltira potez Kneza Sime Markovića Beton hala, u stvari Pariska ulica. Gde su sada trenutno ekipe i da li su počeli da rade u 10 do 8, Jovana? Da, Sanja, nalazimo se ovde na Starom gradu u okolini Saborne crkve gde se odvijaju redovni radovi, tačnije, kao što si rekla, u Parijskoj ulici, ulici Sime Markovića, Kostančićevom vencu, pa sve do ulice Kralja Petra. Na tom potezu se odvijaju radovi koji podrazumevaju menjanje asfaltnog sloja i trebalo bi da traju još nekih 2-3 dana i onda bi sve trebalo da se vrati u normalu. Što se tiče zatvaranja ulica, ono što možemo da vidimo, ulica Sime Marković je zatvorena za saobraćaj, Parijska je otvorena, ali primetili smo da je otežano kretanje, tako da mi preporučujemo sugrađanima da izbjegavaju ovaj potez, da idu nekim alternativnim ulicama ako prolaze ovde. Što se tiče ekipa javno-komunalnog preduzeća Beograd put, oni su stigli pre nekih 10-15 minuta na posao, tako da očekujemo da će uskoro i krenuti sa radovima, jer ovi radovi nisu obavljeni, ne podrazumevaju puno posla, tako da očekujemo da će biti i gotovi za 2 dana, kao što su i rekli, i da će rokovi biti ispoštovani. Sanja. Stari su lagano stigli na posao, negde oko 20 do 8, još uvek nisu uključili mašine, a mislim da je radno vreme od 7 sati, ali nemojte me držati za reč. Bilo bi lepo da se i ovaj potez, kao što se radi Brankov most, radi noću i da se radi malo brže. Dakle, 10 do 8 još uvek se nije krenulo sa nastavkom asfaltiranja ulice Kneza Sime Markovića. Studio B proverio na licu mesta. Odgovor za Mirjanu, i to je najbolje što smo uspeli da uradimo, jeste, ona je prijavila juče da na uglu Grčića Milenka i Ustaničke curi voda iz parka i pitala je da li to neko može da popravi. Može. Vodovod je odmah izašao na teren i popravio kvar. Dakle, onog trenutka kada se kvar prijavi, on i biva popravljen u ogromnoj većini slučajeva. Dakle, kako je vaša prijava stigla, Mirjana, tako ekipa izašla na teren i bravo za vodovod što je bio efikasan. Samo da vam još jednom pokažem u ekran. Dakle, ovo je najupornija, vlasnik ovog broja telefona je najupornija osoba na svetu. Telefon, iako ovaj broj, 061-653-7642. Molim vas, prestanite da zovete Viber broj. Nećete dobiti vezu. E, odlično. Shvatili ste da se vama obraćamo. Da. Samo nam tehnički remetite komunikaciju preko Vibera sa drugim gledalcima. Poruka, a ne poziv. A poziv na 361-2111. Dobro jutro. Dobro jutro, Sanja. Izvolite. Javljam se iz Mirjeva. I hoću da kažem za Dom zdravlja. Ja pokušavam vas dugo da dobijem, ali nikako. U Domu zdravlja Mirjevo, odnosno u Mirjevu ima od 120 do 130 hiljada stanovnika. Dom zdravlja u Mirjevu ima lekara opšte prakse, ima za uho, grlo i nos, žena, doktorka koja radi i sa odraslima i sa bebama, ima lekar ginekolog, ultrazvučnu diagnostiku nemamo, psihijatra nemamo, psihologa nemamo, rengen nemamo, ma ne znam šta sve nemamo.
Tako da, stvarno neko dođe u dom zdravlja. Ja jesam razgovarala sa gospođom jednom iz ministarstva zdravlja i rekla je da neće niko da radi. Znači... manje je, da, malo ima, iako je nekih 2000 lekara na birovu, onih koji su spremni da rade po domovima zdravlja. Ne znam šta zamišljaju, kakav posao da će da nađu, ali neće da rade po ambulantama i domovima zdravlja. Ja sam pre jedno 10 godina operisala srce i znači moram da idem kod interniste. Internista prima mene na vratima, jer moram da kontrolišem protrombinsko vreme svakih mesec dana. Ona mene primi na vratima, opšti rezultat, promenimo šemu kako piješ, farin i doviđenja. Niti da me posluša, niti da me uvede unutra kad ja kažem doktorka, ali ja se ne osjećam dobro, ja ne mogu da se popnem uz ove mirijaske stepenice. A ona kaže, a ste vi lekar? Pa kažem, nisam. Mislim, ja nju ne ogovaram. Nego kažem, i to malo lekara što imamo tu, se ne trude, mislim. Samo na brzinu nešto završte, tako da ja pijem gomilu lekova, kad me odem nekog drugog, privatno, a ko vam je to prepisao, zašto je me to prepisao, ja vas molim. A zato što vam nije bilo dobro. Kako sad morate da se još i ispovedete zašto ste tražili pomoć. Dobro, pitat ćemo Dom zdravlja, šta ste rekli da sve nedostaje? Dom zdravlja Zvezdara ćemo pitati, šta smo rekli? Najbolje, ultrazvučna dijagnostika ne postoji. Uopšte, jeste sigurni da nema nikakvog ultrazvuka u Mirjevu? 100%. Ni ginekološkog, ni bilo kog drugog? Samo ginekološko, samo ginekološko. E, pa to je već druga priča. Znači, vi hoćete internistički ultrazvuk? Pa jeste, ultrazvuk srca, ultrazvuk, ne znam. Šta ste rekli još da nedostaje? Nedostaje očno, nedostaje psihijatar, nedostaje rentgen. Tražit ćemo izveštaj šta sve ima, šta nema i kakav je plan iz Doma zdravlja Zvezdara za vaš Dom zdravlja u Mirjevu. Nema Mirjevo ni 100.000 stanovnika, naravno, ali to nije važno. Koliko god da ima, dužni su da vam obezbede ono što po zakonu moraju, ako nije neka viša sila. E, taj nedostatak lekara, kao i nedostatak poštara i nekih drugih delatnosti, recimo vozača, će da nas košta u budućnosti. Mnogo vam hvala, dobro zdravlje vam želim i sve najbolje vašem srcu, posebno da izdržite i te stepenice i stresove. Dobro, otprilike smo završili sa 5 pitanja, 5 odgovora. Gledajte sutra ujutro, Aleksandar Simić radi, pa ćete, nadam se, dobiti sve odgovore.